Na konferenciji Vrednosti i identitet učestvovali su stručnjaci iz oblasti prava, psihologije, bezbednosti, ekonomije, filologije i drugih društveno-humanističkih nauka. Na Fakultetu za pravne i poslovne studije dr. Lazar Vrkatić kažu da je cilj ovog skupa da se okupe naučni radnici i istraživači ovog fenomena, kao i ljudi iz drugih oblasti javnog života koji su svesni značaja ovih tema. Ova tema vrednosti i identitet je prepoznata kao jedna od najznačajnijih, zato što smatramo da su to okosnice razvoja svakog društva i svakog pojedinca, a negde mislimo da je u našem društvu veoma važno da pronađemo taj pravi put, koje su to vrednosti i na osnovu toga da definišemo svoj identitet. To je jedan proces gde smatramo da nauka i struka imaju svoje mesto, da nauka i struka na ovim konferencijama i uopšte brojnim istraživanjima koja se sprovode i koja će biti prikazana na ovom skupu mogu pomoći društvu da pronađe prave vrednosti i naravno da izgrađuje svoj identitet. Novo vreme donosi brojne izazove, način života se menja i brojne vrednosti se gube. Čovjek postaje prepušten sam sebi i u tim situacijama usvajajući neka, pod navodnicima, globalistička ova, da kažem, neka vrednostna opredeljenja, koja stvarno to nisu, možda samo više ta neka konzumeristička kultura, jednostavno dolazimo do toga da mi dobijamo ljude koji su vrlo slični jedni drugima, a u osnovi sebični. Znači, otprilike mislimo da bi vrednost i identitet trebalo da se više vrati nekim pozitivnim stvarima, odnosno recimo jednom pozitivnom poimanju kulture ili da kultura bude sredstvo takmičenja među narodima, a ne neke druge stvari. Međunarodni naučni skup vrednosti i identitet održava se i sutra na Fakultetu za pravne i poslovne studije dr. Lazar Vrkatić. Neke od tema će biti pravne vrednosti, demokratski identitet, kao i jezik i identitet.